gledam vaš kako trče, pa mi pada na pamet da imamo reflektore sad da krene utakmica ovako po ovoj svežini, kako bi to bilo dobro. Ali dobro, da se vratimo početku. Ono što sam i Željku rekao, moja dilema, ja ne bih mogao se zakunem koji će startnih 11 početi prvenstvo. Pa da, mislim, mi u principu želimo da napravimo taj jedan onako takmičarski tim od 20-ak momaka na koje računamo i da ovaj, svi budu u nekoj rotaciji, u nekoj optimalnoj ovaj, formi za da li će da odigraju celu utakmicu, neku minutažu manju ili da uđu 5 minuta, da budu svi spremni, da budu ovaj, jedan drugu da guraju, da budu konkurencija prava jedan drugom. I za sad to ide korektno. Ovaj, danas, do duše, smo odigrali možda najslabiju utakmicu ovaj, u dosadašnjem delu priprema. Ovaj, razumljivo je, verovatno, zbog teških treninga i toga. Juče smo imali onako jedan dobar, intenzivan trening. Tako da, ovaj, kažem, verovatno je stigao malo i umor. Imali smo i protivnika koji ovaj, je drugačije imao neki pristup, više ne odugovlačio, igrao na rezultat nego što sam ja očekivao u ovim pripremnim utakmicama, da i oni nešto ovaj, budu agilniji, eto, da budem ovaj, najkonkretniji. Ali dobro, ne trebamo da ništa shvatamo ni tragično, ni euforično. Ono što mene brine su olako primljeni golovi opet, znači jer mi stvarno golove kakve primamo, to ni deca od 12 godina ne primaju. Tako da ovaj, nadam se da ćemo to da ispravimo i da prestanemo da poklanjamo ovaj, protivniku ovakve golove. Ono što smo čekali, a što će biti veoma bitno u ovom prvenstvu, to su bonus igrači. Imam utisak da imate dosta na broju, ali da još uvek pratite. U prvom poluvremenu videli smo ove momke, delovali su sveže, sa mnogo želje, i ovaj mali Ristić, i obojica Dušanić i Bogdanović, tako da ima tu materijala, moće se koristi, da tako kažem. Da, pa kažem, imamo ovaj, dobru grupu igrača, ovaj, nisu oni još na nekoj optimalnoj spremi, pogotovo eto, njih trojica što ste ih nabrali iz nekih povreda, iz bolesti, ovaj, Ristić mali se baš da, uči. Ali se vidi da hoće. Ali da, oni imaju ovaj, što kažeš, dobar materijal, mi to treba da brusimo i dovedemo u neko stanje gde će oni da pruže neki svoj maksimum i da se uklope što pre u tim. Oni su se sad suočavaju sa nekim našim zahtjevima. Više nema vremena. Prvi put, da, i onda ovaj, razumljivo je da će i da pogreše i da još neke kretnje nisu uhvatili onako kako treba do nekog automatizma kome mi težimo, ali dobro, ovaj, oni su mladi momci i talentovani i brzo će oni to da prihvate. Dobro, došlo je vreme da pomenjamo imena ili pozicije na mesto štopera, da li je to sve jasno, na poziciji levog beka. Ovaj mali golman je imao jednu finu intervenciju u drugom poluvremenu, spasio siguran gol, dakle, bonus golman i tako dalje. Neću od vas tražiti da pominjate imena, ali da li ste pogodili ovaj prelazni rok sa ovom decom, da tako kažem, i sa ova naša četiri igrača? Pa vidjet ćemo, jedino merilo je prvenstvo i prvenstvene utakmice. Vidjet ćemo, znači ono što pokažu na terenu, to je ono, onda ćemo znati da li smo pogodili, da li nismo. Mi sad njih hvalimo ovako jer imaju stvarno jedan dobar odnos u radu. Da. I dobro rade, deco. Dobro su momci, dobro su prihvaćeni, prilagodili su se i s te strane zaista nemamo nikakve problema. E sad vidjet ćemo koliko će oni da se naviknu na ovaj seniorski futbol, jer oni nisu igrali seniorski futbol sem Dušanića. Tako da kažemo, ovaj, to je ogromna razlika između juniorskog i seniorskog futbola i nadam se da će oni što pre da se adaptiraju. Ne znam da li smem, ali ću da vam kažem. Imam utisak da je ovom timu potrebno još jedan iskusan igrač najmanje. Vidio sam ovu desetku u Vlasini kako igra, zna da igra, drže loptu, proigrava i tako dalje. Pa dobro, znate kako, to je sad opet stvar kako ko gleda, kako ko vidi, kako ovaj, procenjuje nešto. Ovoj mladi tim teško će moći u nekim, vi znate šta nas sve očekuje, kakvi protivnici, kakvi tereni, kad pritisnu i tako dalje. Ma dobro, u svakom slučaju svaki dobar igrač je dobro došao, nije to ništa sporno. Mi da smo imali pozicije neke na tržištu da to izaberemo i finansijske mogućnosti da dovedemo, bi lako doveli. Međutim, ja bih rekao pre ovo drugo nego prvo. Pa kažem, znači, uvek što kažu, onako, proteže se koliko si dugačak, tako da mi ne možemo tu mnogo da utičemo na to šta možemo da dovedemo ako su u pitanju financije. Znači, i onako, pričali smo već jednom, jako onako slab odabir nekih igrača na ovom jugoistoku, jer mi to nemamo ovde da proberemo, da kažemo,
To je to za nas, to je nešto smo hteli, otišli su više rang ili su otišli u neke druge klubove da. Koji su platežno moćni, tako da mislim da ovo što mi imamo, ja sam zadovoljan zaista svojim momcima i imam puno poverenje u njih, samo je na njima da rade i da prikazuju ono što realno mogu. Za kakav budžet ste ih doveli, odlični su momci. Recite mi, u nedelju se igra ova kup utakmica, još uvek ne znamo da li Car Konstantin ili Svrljig, pretpostavljamo Car Konstantin, da li ćemo to videti, s obzirom da u kupu nema bonus, da li ćemo vidjeti neku postavu za koju možemo da pretpostavimo da bi možda bila... Pa ne znam da vam kažem, igramo sa Svrljigom, to je definitivno, oni su pobedili Car Konstantina, da i dolaze nam ovde, vidjet ćemo da li će biti to subota ili nedelja, mi ćemo tražimo da se igra u subotu da bi ovi momci imali dva dana više. Ja izvinite, informaciju Cara da ako oni dobiju, igraće se u nedelju, sad se menja stvar. Da, pa vidjet ćemo, kažem, A što se tiče tima, kažem, nemamo mi to striktni tih 11 da to mora da bude tako, znači ti igrači koji počnu tu utakmicu protiv tog Svrljiga uopšte ne znači da će da igraju prvo kolo protiv Radničkog. Dobro, idemo dalje, sve najbolje.